Ako se ne varam, a ne varam se, ispred mene ovih 50 metara izlazimo polako na asfalt i prejahali smo divlju Mongoliju. Verujem da će i odavde biti par obilazaka po prašnjavim putevima, ali definitivno smo izašli iz zemlje, iz teritorije prašnjavih puteva i ušli u teritoriju asfalta, iz divlje i ruralne u urbani deo Mongolije i ovo je stvarno sjajno. Odavde bi trebalo da bude asfalt, možda bude još neki prekid, ali otprilike to je to što se tiče makadama u Mongoliji. Možda bude još neki obilazak. Meni taman dosta. I eto, zabraćemo tačno koliko, ali mislim da je tu negde oko 1500 kilometara smo vozili po na momente jako teškim putevima. Sve ukupno možda najteža deonica koju sam vozio u životu, sve zajedno. Nije tu bilo nekih toliko tehnički zahtevnih tačaka, bilo ih je, ali ne nemogućih ni za nas ni za ovaj motor, ali je suva količina svega toga ono što melje.